U naredne dve nedelje trebalo bi da se održi sednica Skupštine grada sa samo jednom tačkom, izveštajem Državne revizorske institucije za 2014. godinu. Potpisi su sakupljeni, zahtev predat sekretarici predsednika Skupštine grada. Na zahtevu potpisi 23 odbornika. Svi opozicioni, ali i odbornici vladajuće koalicije. Ono što mi s pravom tražimo, to je izveštaj, razmatranje u stvari izveštaja Državne revizorske institucije kad je u pitanju budžet grada Niša za 2014. godinu. Od 22. decembra prošle godine mi to tražimo. 2012. godine smo takođe imali jedan negativan izveštaj Državne revizorske institucije. Tražili smo sednicu Skupštine grada, isto skupljali potpise jer prosto sve mora da se radi javno. Zamenik gradonačelnika Niša Ljubivoje Slavković kaže da je legitimno pravo odbornika da traže sednicu Skupštine grada i da je on jedva čeka. Jedva čekam polemiku sa gospodom koje izgleda da su kolektivno oboljeli od pilećeg pamćenja, ali ja nisam i uzeo sam izveštaj DRI-a iz 2010. godine, pa ćemo malo da ukrstimo koplja. Taj izveštaj vrvi kriminalom. U našem izveštaju nijedna tačka nema koja miriše i malo na kriminal. Zakon kaže da je predsednik Skupštine grada dužan da u narednih nedelju dana zakaže, a za 15 dana i održi sednicu gradskog parlamenta. Gradska skupština ima 60 odbornika. Da bi se podneo zahtev za vanrednu sednicu, potrebna je saglasnost trećine plus jednog odbornika. Međutim, za održavanje sednice potreban je kvorum, a to je prisutnost 31 odbornika.